ruke odmah. Ne može da bude ni soba, ni anđelo sluga. Ni sluga. Ja mogu da... Samo da znaš. Ja imam pravo, majke, pa najbolje ovo što si rekla. Ne, bre, slobodno. Ne, bre, ne. Stavi, on je sluga, sramota, slobodno. Ovo što pričaš. Glupa kod ruke. Ovo što pričaš, ne bi smela da pričaš, stare. Ne smiješ da pričaš o tome uopšte. Ne, sprdam. Ne smiješ da sprdaš uopšte. Znači, to sad i kad bih hteo, on ti verovatno neće da se ispriča, razumeš? I podelio se s drugim ljudima plan. Ne kapiraš i dalje kako ide ova igra. I stavi ovo negde tamo, ovaj puding. Gde da stavim puding, Miki? Pulding si dobio, pulding. Pa, ne treba. Da negde da stavim. Pudding, ja ti. Čekaj, ovo tvoje. Ja ti piše. Ti već kino gips, da nije. Čokolade. Pesmu klasi. Ne, daj mi ti ostavim. Jel' ovo novo jeste? To stavio tamo gde su oni delići, oni mali. Od onog. Četiri sata. Ovo tu. Imamo još četiri sata. Treba da razmišljaš u glavu. Uvijem. Znaš da sam trebao da dođem da radim ovima u septembru za slavu, da vodim program. Tamo, tamo isto. A ovde su još neki. Sad ću morati da napunim. E, ja kaži mi. Da napunim kofer. Stvari lepo. Znam mi se uđe. Da. Ej, ali ja sam njemu rekao, idemo, on je osuka, ja ćeš malo ostati. Znaš da sam ja otišao? Ja sam otišao. Ja sam otišao i on kao, on kaže, ostaći ja još malo. Rekao, ja sad trebam da tu stavljamo ko će gaz da bude. Ej, hoćeš da izađeš iz radionice više, molim te. Ajde. Idi tamo lepo na farmu. To je ona, to je 100% ona najdosadnija kokoška što uvek. Radi nešto u svom životu. Idi neko jaje donesi, ajde, idi hoće. Ajde. Mate se. Ko je gaz? A ne treba za gazdu, rekla je. Evo, pite. Či nokti su mi... Evo, za gazdu. Garamo i će stavimo ovaj, brate. Ma, brate, u kuće te eksere skroz ih zabiju. Da, da se ubiju još na dole. Ovako, a? Ne, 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 gledaj. Ne znam, levo, ne. Ma, znam. Da, ja ću. Vidim, polako, počinu. Ne mogu da mi. I pazi, molite kafu za sekundu, dok da mi neko ne uzme. Ajde, sam požuri, ne mogu ništa da jedem. Pa evo sekundu. Ne mogu da jedem ništa što majke. Kad nemam ništa da jedem. Velika štil jesenja akcija. Muzika za moje uši. Kada se muškarci briju, ovo rade da bi skinuli svaku dlačicu. A mi radimo ovo.
Žilet sa Flexball tehnologijom ostvaruje potpuni kontakt sa nezgodnim površinama i uklanja doslovno svaku dlačicu. Žilet, najbolje za muškarca. Ja sam neobaziran. Ne obaziram se na ograničenja. Ja sam neostvarena. Jer se neprestano svemu ostvarujem. Ja sam neorganizovana. Kreativni nerad je u redu. Za neke neokrežnje. Jer verujem u snove. Neosjećljiv na poraz. Mi smo neograničeni. Već 100.000 ljudi je izabralo Neo. Budi Neo, pričaj i šalji poruke neograničeno. VIP, druga priča. Ako živiš u tenziji, 100 na sat. Ako te sitnice izbacuju iz takta, dovoljno je da usporiš. Zastaneš i ponovo pronađeš taj omiljeni osjećaj.